Treći ti rođen sa zakašnjenjem, malo većim, ali hvala, hvala. Zvezde, pa da. I pojavile su se pesme kojih ima koliko? Osam. Dobro. Tu je jedna vrlo, vrlo zgodna pesmica koja kaže Pritisak, čućemo je nešto kasnije, interno je zovemo Pritisak, a ona se je 200 sa 150. To je dobar pritisak. I to je dobar pritisak. To od ljubavi. I ajde da pričamo o nečemu, meni je vrlo zanimljivo. Vidjet ćemo i spot nakon ove naše priče. Džole, pa ti si genije. Džole, ovako, ko ne zna, sad će da sazna. Molim kru, e tako. E sad sve. Zar ti stvar... Ne, inače se pesma zove, ali vi to sigurno sam već znate, mislim, ali meni je ovo, ja to moram da apostrofiram. Čekaj me kod kolima. To je jedna onako već uvrežena fraza i šala, pa ja ne znam kod koga nije, u kom gradu nije, u kom društvu nije. I Đole, svaka čast, mislim, šala na svoj račun je stvarno, stvarno sjajna. Kaže, zar ti stvarno mala ne znaš ko sam ja? Zar ti nikada nisi čula za Džoganija, ali Džoganija? E, pa to sam ja, da li si znala to, dođi da malo džuskamo. Dobro, i onda tu tako. I onda kaže, moram samo da prvo javim se, zove me Answer Answer, zove me Stani nisam babaroga i tako dalje. Mislim, čućete celu pesmu uz putiću koju ćemo sada i da vidimo. Ajde sad samo da čujem tvoj komentar na ovu pesmu i mislim, ja samo mogu ti kažem svaka čast. I znam da su svi ljudi koji su se i šalili na tu foru, vi ste rekli, mislim, stvarno je genije. Da, pa mnogi su mi čestitali, ali znaš kako, meni je ideja došla prošle godine i ja i Kobac smo onda sedeli satima da vidimo kako ćemo da napravimo pesmu. Ja sam tražio da napravim pesmu posvećena baš tim vicevima koji su se pravili o meni. I jednostavno, ja se toga uopšte ne ljutim. Recimo, ima ona emisija Nikad izvini gde se pojavljuju predsjednici, da se pojavljaju sve baš onako ličnosti iz politike koji su jako bitni. I meni je to sve zanimljivo. I rekao sam sebi, ako prave viceve o meni, onda da sam ja simpatičan, bitan i da se ljudi smeju. Znači, ajde da im dam nešto, baš onako da bude super, je li tako? I onda sam se dogovorio sa mojim kompozitorom i aranžerom Kopcem i onda smo pravili plan i to smo, ja mislim, nekoliko meseci... Krili su od mene. Krili od Vesne, nismo još napravili pravu priču, onako, dok nismo napravili tekst i muziku i da to stvarno bude prava priča. Dobro, mi ćemo pustiti spot da ga vidimo i na Jesenjinu. Meni je još također zanimljivo ono, a ja nisam, znaš, u braku, ja sam sad sam samo slađin, bivši muž. Naprimer, jedan od stihova vrlo zanimljivih, onda kaže, znaj da sa mnom sve je grand, mislim, grandiozno, verovatno si mislio na grandiozno. Ne daj Bože da neko pomisli da je daleko bilo. Daj dođi na moj štand, strada nam je ko buvlja pijaca i tako dalje, tako dalje. Ja stvarno preporučujem da čujete, ako niste do sada, mada verujem da jeste, jer ovo je meni posebno zanimljivo bilo, pa sam morala to da spomenem kad mi dođete, u spotu koji sledi. Je li ima nešto zanimljivo vezano za spot pre nego što ga pustimo? Snimali smo celu noć i imali smo, u spotu se pojavljuje cela naša plesna škola, pa preko jedno 70 devojaka iz plesne škole i dečaka uglavnom. I snimali smo ispred hale Limes, takozvane Beogradske arene, koja izgleda grandiozno. Baš onako lepo, tako to je sve. A na to ste mislili, na grand? Da, to. Da, pa to sam ja... Pa desio nam se jedna situacija da su došli na usred snimanja policajci. Aha. I prekinite glasno noću, čuje se muzika i onda smo mi kasete, CD-ove, potpise davali i onda... Smo nam dozvolili da nastavimo dalje. Uglavnom, to je prvi onako baš igrački spot kod nas gde je snimano tako ozbiljno, znači 70 igrača. Snimano je HD kamerom, to znaju kamermani što znači snimiti sa HD kamerom. Pozdravimo Magic Box. Znači HD kamera 900, jako dobra rezolucija, lepa slika, znači sve onako... Sve na nivou. Jeste. Svetlo, znači sve stvarno, mislim, kad se vidi spot, on se vide to onako što kažu skup spot, u smislu da je to jako kvalitetan i dobar spot. Ja sam tu posle dužeg vremena, mogu da kažem posle 10 i više godina, prvi put zaigrao. Znači da sam igrao, da sam imao neke svoje pokrete i da sam eto kao bio jedna od bitnih ličnosti. Jer se radi na kraju greva o meni i eto, to je to. Dobro, ajde režija, dakle da vidimo spot i čujemo numeru. Obratite pažnju na tekst u zagradi. Čekaj me kod kolima, Džogani Fantastiko.